meni je veliko zadovoljstvo i velika čast što je sa nama ovde večeras prvi put Uglješa Šetinac. Dramaturg, romancijer, jedan od autora čuvene, odnosno putne knjige koje više nigde nema da se kupi iz 90. godina, Treći vek, autor iz Zrenjina koji je predaje dramaturgiju na Fakultetu umetnosti u Novom Sadu. Povod je njegova nova knjiga koju je napisao tokom pandemijskog lockdowna u izdanju Beogradskog arhipelaga, a o Koljki i Sašenki, knjizi koja se takođe nedavno našla u najužem krugu za minulo knjižno priznanje za rovne godine u 2022. godini, govorit će knjižna kritičarka Marija Menezić. Pa bih vas zamolila da jednim velikim i toplim aplauzom dobrodošlice pozdravite našu gostu večeras. Ja mislim da je za Koljku i Sašenku jako važno reći da ova knjiga ima jedan podnaslov koji nije iz retorike književnih žanrova, odnosno književno-teorijskih pojmova. Taj pojam otkriće nam zapravo jako važne i bitne slojeve Koljke i Sašenke. Zašto mi imamo pojam agnomisije ovde ispod glavnog naziva ovog romana? Ti za mene, jel? Jeste. Pa ne znam, ovdje... I šta znači? Možemo i dobisnimo šta znači. Pa to je, kako bi rekao, to je po meni bilo pravo mesto, to pojmo. Iako moglo je bez toga. Negde kasnije u tekstu sam se poigrao s tim pojmom, se postoji još na jedno mesto pominjem u nekom ironijskom komentarisanju novonastajućih raznih tih proznih i taj izraz mi je totalno novo, ali vidim da ga apsolutno svi izrabljuju autofikcija. To je, po meni mislim, do te mene farsično da, mislim, ne znam, ono, autofikcija postoji od kad prvo lice postoji, mislim. Ali da, naši knjižni teoretičari, valjda i u svetu, moraju javni ljudi da poredno osvežavaju nekim pojmovima svoju retoričku, te svoj retorički aparat ili značinski, ali... Pa se onda dalje, u knjizi tako nisi pominje kao, pa nešto što bi trebalo da znači onome ko je sprovodi neko uzvišeno ili sveto sećanje, čak službe koja se ima držati u vezi sa nekim svetim učenikom ili kad je u pitanju pojašnjenja tog pojma koji se u crkveno-slovenskom pojavljuje, koriste ga, znači, u crkveno-slovenskom označavajući tačno na koju vrstu službe to svodi. Ali meni lepo zvučao, ja volim to. Agnomisija, tako lepo zvuči, mislim, drevno zvuči i možda sam hteo da, u stvari, budem onda, ona ironija u knjizi ne bi imala dobro što da nisam stavio to kao pod nazvu. Mislim, na neki način podsmevam se, davajući pod naslov, podsmevam se potrebi da bilo koja knjiga ima bilo kako pod nazvu. Mislim, eto, tako neka igra, još neki ludizam, ono, šta, ništa specijalno. Mada ostaje na svakome da, što je dobro da sa sobom iznutra proceni da li sremena na vreme to isto radi
negde u svojoj svesti, kroz sećanje ili čak kroz priču. To nije privilegija samo pisca koji piše, to je... Mislim da ja nisam se svaki put kad zastrijemo pa se zamislimo nad nekim stvarima i ljudima koji se neće više ponoviti i onda to je ono, mislim, da staneš, pušiš, razmišljaš, nikog nema, a svi su tu i to ti to. Zoran Kinezinu, Biša Šetenac je dobitnik mnogih važnih književnih priznanja. Jedna knjiga je dobila čak tri priznanja, to je knjiga Sasvim mali darovi, a za Banatorium i publika i čitavci negde su rekli da je to knjiga koja u sebi sadrži jedno poigravanje, jednu igru biće i senki, ono što je opscena, ono što je varka, odnosno nevidljivo na prvi pogled. Čitajući Koljku i Sašiku, ja sam se negde prisetila jedne misli, jedne rečenice iz sasvim skromnih darova. Ja ću pročitati tu kratku misao. Čovjek mora da se izbori za pravo da umre van velikih istorijskih događaja, u miru i s pravom na ličnu istoriju. To u pismu piše brat u Americi svom rođenom bratu koji je ostao na lokalu, odnosno u Zrenjaninu. Zašto sam se ja setila ove rečenice? Pa eto, recimo u knjizi Walk On, na jednom mestu takođe, Uglješa Šetinac spominje Puškina koji sam za sebe kaže, e, baš se radujem, baš mi je drago što sam rođen u Rusiji. I sad, moje misli, čitajući ove dve prethodne knjige Uglješa Šetinca, mene dovode ovde do sceni Aleksandra Puškina, koja se iznenada pojavljuje, koja je prosto banula u život glavnog junaka ove priče. Glavni junak ove priče razgovara, komunicira sa Senkom. To je razgovor junaka sam, on razgovara sam sa sobom, ali je to u isto vreme i razgovor kako junaka vidi drugi. Moje pitanje mora negde da se osvrne zašto ovaj junak, zašto ovaj pisac epoke romantizma, a ne neki drugi. U sklopu ovog pitanja, ono što bih ja volala da predučim čitavačkoj publici, da li je neophodno da jedan prosečan, običan čitalac poznaje autobiografiju i život i rad i značaj i važnost svetsku, ne samo evropsku, nego svetsku književnost Aleksandra Puškina? Mislim da ne. Da mu to uopšte nije važno. Ali možda ga motiviše, možda da nešto više sam proveri. I mislim da će oni koji krenu tim putem, kojima to bude jedino zanimljivo u ovoj knjizi, i to će onda biti super, jer će ljudi čitati sami te jako lepo napisane biografije, imate romaneskne, u formi romana ispisane biografije Puškina, imate u formi zaista biografije isprepletene tim privatnim pozadinom, jer ipak Puškine plemstvo pa je ostalo dosta toga zabeleženo. I kogod u tu svrhu posluži ova knjiga, lepo će ga motivisati da proveri i sam to koliko sam lupetao ili koliko sam vodio računa, mislim, zaista. A mislim da sam vodio računa u onoj meri da materijalno ne grešim, a opet da to kako sam ga zamislio Sašom, šta mu govori i kako se osvrće, da ne bude
ne bude on rob mojih pitanja, šta bi ja njega pitao, nego da, sve, da on sve na vreme govori svojim jezikom i bez da bude pitan. Ja njega ne intervjuišem kroz ovu knjigu, nego kao je, recimo, ja sam lirski subjekt, on je lirski objekt, i onda jedan trenutku on, ja, a ja ne podnosim te lirske objekte. I on jednostavno u jednom trenutku rekao, neću više imati lirski, ja sam isto lirski subjekt kao i ti. U stvari, sve čim pre mora da postane lirski subjekt, čega god da se uhute, mislim, Puškina, životinje, biljke, čudovišta, nečeg antropomorfnog, ljudskog bića, bilo kog doba, uzrasti i tako dalje. Svako želi da bude lirski subjekt, niko ne želi da bude lirski objekt. Po meni je to i... Prosto u toj želji da svako ko uđe, makar kroz epizoda, da dobije šansu da bude lirski subjekt, da, nek dobije, ajde da čujem šta on ima da kaže. Tako da, pa to. Zašto on? Pa šta da vam kažem? Mislim, kao svima nama od malih nogu Puškine negde, mislim, stoji tu negde neka knjiga, stoji ova poema, ona poema, ovaj roman, ova zbirka pesama, izbor iz poezije, tako da. I onda on je nametnut, on okoštava, kao, jeli, to je kao, ne znam, Njeguš, kao, kad svi su čitali Njeguša, ili svi su čitali, a čekaj, stari da te pita nešto sad, šta ti misliš o sceni to i to, ili je slažiš ti da, znaš, je li Gorski vijenac drama, ili je, šta je, sad, neki ljudi koji ništa nikad ne otvorili, nisu sad sigurni na to pitanje da govore. Tako da je, ne, po meni on je zgodan kao, ne znam, odlivak od nekog metala, ili da imate portret, ili nešto. A šta je suštinski znači o tom čoveku, mislim, i zašto on je bio, kao i svi mi. U tome su mi pomogli neke od tih knjiga koje sam čitao, Tinjanov, čuveni ruski i književnik i pisac, i bio je i član tih važnih literarnih grupa u Rusija, pa onda Sovjetska Rusija, to je taj interesantan period, jeli? Interesantan u smislu, zato što niko nije znao, Bog Otac znao šta se dešava, ali su umetnici stvarali punom parom. On je počeo da piše jedan roman opsežan o Puški, jako dobro delo. A onda je ostavio, ne znam zašto, pa je napisao roman o Kjuhil Bekeru, koji je bio Puškinov drugar sa liceja, i tu knjižicu završio. A ovo Puškin je zastao voda posle, ne znam, 300 nešto strane, mislim da ga i život, i prosto smrt je osujetila, ali u takvom, recimo, štilu vi kad čitate, vi vidite s kojom hrabrošću se taj čovjek i velikim znanjem odlučuje da opisuje njihova popodneva, večeri, putovanja, razgovore, susrete. Mislim, ja nikada ne bih znao da nisam u toj knjizi pročitao za te okolnosti, mislim, ko je bio s njim na liceju, s kojim ljudima se vidio, ko mu šta rekao. Mislim, možemo samo zamisliti da to je jedan jako ekskluzivan krug ljudi koji je živeo kao u nekom, ne u bilo kakvom zoološkom vrtu, nego u specijalnom odeljenju zoološkom vrtu u kojem žive životinje, koje se kroz neki pleksiglas mogu vidjeti, ali niti ih smete da ih hranite, niti ih čujete, niti oni vas smeju da čuju. Toliko je to bio jedan ekskluzivni svet. I onda Tinjanov pričao o tome o čemu oni razgovaraju, kakve informacije razmenjaju. Jako uzbudljivo vreme, misli, šta tu ima? Koga zanima, to ja mu preporučujem da čite te romane. Onda neka čitaju ljudi ovoga... Puškin na jugu, Puškin u Mihajlovskom, to je ovaj, ko je to radio sad, dva toma ima. Pa onda recimo Versajev ima odličnu tu, u osnovu postoji institut Puškin, šta ima se bavi biografijom? Vidite, i Novikove spomenuli, ja mislim. Novikove, eto su te dve njegove knjige. Mislim, šta imate, kod Rusa Vladima, oni se vjerojatno tamo na institutu Puškina tuku između sebe, šta je kog dana nosio. Toliko poznajem njegov život. Ali meni to u suštini
naravno nije, nisam taj, kako bih rekao, nisam taj u materijalnom smislu, mi nije zanimao taj, ta nekrofilija materijalnog, u pogledu mošti, ne znam, i ne znam, odeće ili nakita ili pramena njegove kose, mislim, to ta nekrofilija nije zanimalo me ono što čak i u takvim vrstama takve knjige, ono što proviče, to je nagoveštaj da se jako dobro može pretpostaviti kakav je čovjek bio po karakteru, u kakvim okolnostima je odrastao, šta je na njega izvršio uticaj, i od jako, jako, jako rane dobi on je čovjek koji je praćen. On je iz liceja ispraćen kao osoba koja je opasna za društvo, koja ima političku pratnju i koji je onom našem Miloradoviću, kojeg svi veličaju, oni kada će pričaju o srpsko-ruskim vezama, oni ne pričaju da je on bio na kraju, posle svih tih napoleonskih ratova, bio šef policije u Peterburgu i da je on tukao dekabriste i da je njemu Puškin na molu, kad nisu našli pisme, one kompromitujuće pesme u njegovom stanu, kad je ovaj poslao policiju, postoje sam Puškin njemu, njegove kancelarije rekao, u svojoj vašoj prevashodnji, ja ću vam napisati sad, ja se sećam tih pesme, ja ću vam sad ovdje napisati te pesme. To isto bi radio. Mislim, to je tako anegdota, to sjajno. Mi što nismo našli, pa nema problema, znam ih ja napravo, dajte mi papir i pen, sad ću ih ispisati. I tako je fakt, on je sebe sam. I to nije, mislim, tu nije bilo nikakve, to nije bilo dopadljivo, jer ne može nijednoj policijskoj službi da bude dopadljivo. To što, mislim, to je korisno, ali ja ne vjerujem da mi Radović smeo to po specijalnom trenutku da ispriča šta je doživio, mislim, kakav im je majmun napravio čuška. Ali to on je sebi sam, to je dovelo neposredno do njegove zabrane napuštanja teritorije Ruske carije. On nikada kročio nogom, nije osim u Erzuru, koji se provukao tako što su Rajevski i njegov brat bili tamo na Kavkazu, pa je on ušao u tu konjičku jedinicu da vidi malo zemlje i video je Erzurum u Turskoj i to je sve što je on video. Pa ste u to vreme, po celoj Evropi, gde je Heine, gde su nemački pisci, gde su francuski, gde je Byron, gde su Byron u Grčkoj, tamo Sarajin, kao živi svetac, a ovo je nemački makar, nije. Tako da meni je ta njegova klaustrofobična i takve prirode bio, on je sebi pravio problem i kad je sve u redu, on je sebi pravio problem. Mislim, ako postoji neki enfant terrible, onda je to on. Ali taj enfant terrible je imao i troje dece i ženu koju je isprva voleo jer je bila jedna od najlepših žena, da bi kasnije shvatio da od njegovog života su svi napravili sprdnju, da bi bio kameri unker, mislim, u 30. godini, pa ste to je ponižavajući, mislim, da mu se podsmevaju, da car flertuje sa njegovom ženom. On je Francus koji ga je ubio tamo, koji je usvojen sin holandskog diplomate, konsula, je ništa, to je ono što nam istorija beleži, ali u principu on je bio, mislim, Puškin 38 godina na dan smrti, pa sad pogledajte šta je sve uspio da uradi. I jedan de facto, ko samo kroz književno delo gleda, jedan nevjerovatan lik koji je iz inata radio stvari na kojima su kasnije, pa Gogolj ga pričao o mrtvim dušama. Pa da nije bilo tih zabeleška Puškinovih, a što je on i neposredno Gogolju rekao, kao, znaš što sam vidio u Moldavi, gde sam bio, u kakvom sam gradu bio, gde žive ljudi umiru, dolaze novi, ali kartice, ti dokumenti o tome da oni smeju da žive u tom mjestu, one se iz smrti u život prenose iz ruke u ruku. Da ne pričamo o njegovim kratkim prozama, pa ono što je kad ga je car davio sa onim, da treba da piše kao Walter Scott, kada je on poludeo pa počeo da piše, zaista on. Kapetan Vukić je napisao, ja verujem iz totalog inata, pokaže ljudima da može. Ali ne postoji bolji
roman tog tipa uopšte u ovoj hemisferi koji je mogao da se nosi sa tom vrstom literature ono dobro. Ne znam, mislim, ko što je Čehov recimo pisao te krimi priče, jer njemu je do ovde se popelo, jer su se prevodili Francuzi i Englezi, on je rekao, čekaj, stani sam, ću ja da uradim par komadi, onako pišu to za pare, za novine. Mislim, to je taj usud, i onda zašto Puškin? Pa zato što mislim da tu ima, da se dosta otkrije, a da ja uopšte to nisam morao u ovoj knjizi da spominjem. Prosto, nemam šta. Dobro, hvala. Ako bude možda, više mogao da govori. Baš ima da budu upitali. Marija Nezić smatra, i ja se potpuno s njom slažem, da je ovde uloga Saženke, odnosno Puškina, dvojaka, odnosno dvojstruka. S jedne strane je tu kao sabesednik, sagovornik junaku koji je izgubio bliskog člana porodice, odnosno strica, a sa druge strane neko koji je bitan i važan, jer sam junak namerava da napiše naučni rad o Puškinu. Koliko je zapravo Sašenka u pojedinim momentima u ovoj knjizi alter ego samog junaka? Pa evo sad, ja ću se vratiti sad na onaj termin autofikcije koju je pomenuo Uglješin, koji jeste pomenuo u jednom delu romana, malo ironično, ironijski, jer sad trenutno, mislim, u savremenoj srpskoj književnosti vlada manir pisanja autofikcije, zapravo ispovedne te pripovedne forme. Ali to nije bezrazložno i bez razloga, jer svako sećanje negdje i svaki govor o sebi, kada se transponuje u literaturu, nužno nosi i neke izmene, neke fikcijske odnose, tako da zaista stvarno jeste autofikcija. Kad pročitam neku dobru knjigu, isto kao kad pročitam lošu knjigu, a ovo je namerno koje ću napisim, ja se setim one čuvene rečenice Ive Andrića iz zapisa Znakov pred puta, kada on kaže, ovako zvuči, on je bio čovek vrlo decentan, nije htio da vređa, ali na vrlo uljudan način govorio neke suštinske važne stvari. Marljivost je oduvek bila uteha nedarovitih pisaca i nesreće umetnosti. Uglješa Žetinac nije marljiv pisac. A sve kaže, nije marljiv ne u smislu da ga nije briga za jezik, ne u smislu nemarljivosti, da se ne brine o tekstu i strukturi. Nego pisac zapravo koji ima neku autentičnu potrebu nešto da ispriča. Jednostavno čovjek koji ima talenat da to prenese, dakle, i da to što napiše vibrira. A to vibrira sa čitaocem na više nivoa. Na nivou, pre svega, cerebralnom, umnom, a u ovom slučaju romanu Koljke i Stašenka na jednom emotivnom nivou. Znači, roman sa značenjem i roman koji ima efekat produženog dejstva. E, to je taj roman. Sad Uglješ ovde mnogo toga izrekao o Puškinu i ko nije pročitao knjigu, pomislio bi, dobro, sad ovo je neka romansirana Puškinova biografija. Ne, nikakva romansirana Puškinova biografija. Ovo je jedan odličan primer savremene, možda će se Uglješa se naljuti ili oko toga, ali ja to moram kažem, savremene autofikcije, ali prilično apatne. Apartne, ovdje imamo govor u prvom licu jednine, ovdje imamo priču o smrti strica koji umire i koga nema, koji nedostaje u ovom romanu. I sad šta radi pisac, to šta radi autor? On fikcionalizuje celu tu stvar, on fikcionalizuje jednu realnost koju doživljava u vreme korone, u vreme te velike boleštine koje postoji, fikcionalizuje tu stvar i da bi je, dakle, fikcionalizovao, on mora da uvede neki drugi lik u celu tu priču i bira Puškina zapravo. Kako sam ja to razumela? Počinje roman pričom o smrti Koljke, o smrti strica Konstantina i onda se iskazuje jedna emocija, zapravo jedan afekat koji je u prirodi kada neko bližnji umre, a to je ljutnja, to je bes. I sad kaže ovde glavni junak, ja sam hteo da budem Pugačov, ja sam osetio bes, osetio sam tu taj jedan bunt. I u tom trenutku se dakle pojavljuje Sašenka, pojavljuje se Puškin, za koga mi, recimo čovjek koji ne zna ništa o Puškinu, može komotno da počita ovo. Puškin kao sen.
kao neka senza sa kojom razgovara ovaj glavni junak i sa kojim zapravo raspravlja pitanja života i smrti, ali i pitanja umetničkog stvaralaštva i opstanka u tom jednom turbulentnom životu. Dakle, uzmete ovu knjigu koja ima svega 150, ne znam, 8 strana i onda vidite kako ova rečenica na početku kaže sve vrišti, a nikad tiše. To je klasična ona oksimoronska rečenica, klasičan jedan paradoks. Kako je ova knjiga zapravo to. Sva je zapravo u nekom paradoksu, ali koji održava stanje budnosti onoga ko čita. Jer Sašenka postaje, on jeste se, ali on istovremeno i lik od krvi i mesa. Dobro, a koji mora biti prosto tajna za... Ne, on uvodi Sašenku na postajnu poziciju, samo junakova supruga zna, a... Dobro, to je, jedan element čudesnog romana. Mislim, jer Sašenku mi doživljavamo, on je za nas stvaran, on je stvaran iz junaka. On nije stvaran ni za kog ostalog. Mislim, to je taj element čudesnog koji zaista ovom romanu daje jednu dimenziju više. Znate, kao kad čitamo bajku, pa sad verujemo u sve ono što se tamo u bajkama dešava, tako mi verujemo u tog Sašenku koji se tu pojavljuje i koji je, boga mi, daleko od nekog knjiškog junaka. Dakle, tu nema, mislim, kod Ljubiša Žitinca nema kabinetske književnosti, on ne piše kabinetske književnosti, naprosto, on piše književnost iz sebe, opiše ono što ga tangira u datom trenutku i fikcionalizuje tu priču. Ona znači tangira pisa, a onda tako posredno pisa tangira i nas. Imamo priču o odsustvu, o smrti zapravo, o strica kog nema, koja na jedan paradoksalan način postaje priča o prisustvu svega u životu. Ljubavi, straha, bola, radosti i osjećanja. Tako da nekako, 9 meseci traje radnja, 9 meseci se priča o bilo, tako, 9 meseci. Jeste 9 meseci i to je taj jedan vrlo simbolički broj 9 meseci. 9 meseci je potrebno da se rodi živo biće. Ovde imamo priču o zapravo životinjama koje umiru i koje se rađaju. Ja mislim da sam poslednji put, valjda kod Vladana Desnice, naišla na tu jednu divnu priču o životinjama među ljudima. Kod Vlada Desnice u Zimskom ljetovanju ima ona svinja Migut koji učestvuju u životu tih ljudi. E ovde su tu mačke, tu su kokoške, tu je čitav jedan životinski svet, mala farma u tom jednom zatvorenom prostoru dvorišta, jer sve se dešava zapravo u jednoj kući. Za vreme pandemije svi smo bili zaključeni, da to je realno bilo, jel? E sad, više to fikcionalizuje, smešno taj jedan taj topos, jedan zatvoreni možda na prvi pogled se čini, tu se sad dešava štošta. Tu imamo čudesnih stvari koliko god hoćete, tu ima ljubavi, tu ima patnje, tu ima rađanja, tu ima svega. A Sašenka, to tvoje pitanje što sam sad pitala, dakle, vrlo opravdano sa vrlo smislenim motivom je uveden u celu tu priču, jer on sve vreme zapravo razgovara sa glavnim junakom i kroz taj razgovor on im provlače razne teme. Pisanju pa i o sudbini pisa, ako hoćemo. Jer glavni junak je povezan sa Konstantinom, sa stricem, biološkim vezama, ima tu biološku osnovu, a sa Sašenkom je povezan nekom drugom vezom koja nije biološka, ali ne manje važna, a to je biti profesionalni neki odnos, jer je glavni onak pisac koji piše i koji predaje na fakultetu i u tom trenutku se dakle pojavlja Sašenka, savršen trenutak, da oni mogu tu da razmene razne misli i ovaj da se tu štošta izdešava. Dobro. Moja pitanja za Uglješu, može i za Mariju, kakva je uloga, doduše epizodna, Polifena Kaluđina koji se pojavio u jednom trenutku sa štapom od maslinovog drveta i onda je kao vihor prosto nestao, glavni junak se uplašio, e sad tu ja imam dilemu da li je to na neki način pomašao glavni junak ili se zaista uplašio glavni junak i on se kasnije u još par momenta do kraja knjige vraća. Kakva je njegova uloga, kakvi značaj uopšte tog Kaluđera, Polifema?
sa jednim okom. Pa ne, sad ne znam koliko sam, ja sam kada radio za potrebe, situacije u kojima sam tu zatiče, odnosno kao treći, pa potrebno je nekad da bude više od dvojce u razgovoru. Mislim, dvoje zamore se, a on je inače, on je, ja verujem da je on fiktivno čedo, ne pod tim imenom, ali kao jedna od epizoda iz Novikovljeve, ta dva toma. Se u tom tomu koji se odvija na jugu zaista pojavljuje izvesni Kaluđer, koji je još što šta drugo, ispostaviće se, i meni se taj lik dopao tamo. Ja sam ga samo, kako kažem, prelazio sam kao neki kroki, pa sam ga malo doradio. Postoji jedan sve, čak ne znamo, Kaluđer svešteno lice tamo kod Novikova, pa onda na jugu on, Puškin ga na više mesta, kretujući se na više mesta ga vidi, on je nešto na Krimu je Kaluđer, onda je negde u Kišinjevu, u nekoj kafani s nekim tipovima, u stvari drži neku kovnicu lažnog novca i dokumenta nekih. Tako bi bio, pa kako tako taj lik čarno, mislim, kako takvi likovi su nestvarni. Ja sam samo delimično iskoristio to da on bude tu kao neko, ako je Noviko za to čuo od nekoga i od toga naprijed, ja sam isto tako sad od njega čuo, pa mislim, važno je da čak i ti na iz neke klice, male klice nastali neki novi književni junaci, mislim da je u redu i da i epizode preživljavaju ne samo glavni junaci, onda to je prosto, bio je dovoljno šarmantan, a i on je u prolazu. I to je kao u svakoj vrsti drame ili priče. Vi možete da imate nekog koji je u prolazu, nekog koga se direktno ništa ne tiče. Pošto mi zapravo epizodista, možemo reći. Da, zato što ako se nas bilo nešto jako lično tiče, nikad nećemo naći rješenje. Ako neka treća osoba ovde koja nas sluša, to je naša šansa da nam pomogne, da kaže dobro, prekinite sad ili ti se smiri, sad ti reći što imaš, jako su bitni ti, nazovi sporedni junaci ili likovi. Bez toga nema prave reinkarnirane slike ustrojstvu nekom sveta ili neke situacije. Lako je kad mi, ne znam, u retortu stavimo dva jaka neka elementa da se bore, ali mislim, to je eksperiment, to je surovo. Treba ih osloboditi. Kako će oni reagovati kad se pusti u svet? Znate, to je... A meni je važna mi je ta veza i... mislim, to je Marija jako dobro primetila. Lako se sklizne u priču od kojoj se može stvoriti lažna predstava da je ovo nekakvo pametovanje, jer će me ovi sa, ne znam, rusistike i puškinisti sad ubiti, kao tipa, šta čovjek, mislim, to je budalaština, mislim, to ne, nisam teo to da pišem. Ili da neki ljudi koji će reći, mene osim Puškina, ono što me zanima, možda da je bilo toga više, da je bilo manje Puškina, ali manje je baš pomenulo to koliko, to da postoji i život između Puškina, pre i posle njegove pojave. I to je to. I on liči na ono što smo svi živeli u tim godinama. Hvala Bogu, nadam se, mnogi stvari o tome u kojem vremenu su neke knjige nastale, same okolnosti se zaborave. Tako misle će se ovo zaboraviti. Zaboravit će se ta pandemija koju nazivam boleštinom, jer mislim da nije zaslužila nijedna stvar sličnog predstavljena na taj način kao konačni obračun sa čovekom, smrti i životom, pa ste to je bezobrazno u odnosu na to što taj ljudski rod se preživio od kada postoji. Da mi jednoj boleštini dajemo takav primat. A s druge strane, imamo pravo na to, ali samo ako se setimo
da je uvek u nekim boleštinama, i uvek u nekim epidemijama, i uvek u nekim pogromima, i uvek u nekim stravičnim događajima za ljudi, nastajala književnost. Pevalo se. Neko je, na kraju krajeva, o tome, to stavlja u stihove, to, od toga pravio epove i priče. Mislim, mi nemamo neke naročite šanse, ako se pretvorimo u posmatrače, monitora na kojem izlaze brojevi o preživljima, o bolelima i novorođenima, na kraju krajeva, šta ćemo se s njim tijeti? E sad, kad je pomenula Ljubiša bolešnu koronu, Samura kaže, isto jednu važnu stvar, nismo se dobro pomenuli, ali između ostalog, kaže Ljubiša, zaboraviš se. Ne mislim da se zaboraviti. U kom smislu? Ovaj roman će preživjeti vreme. I stvarno zamišljam za jedno, recimo, 20-30 godina kad se u realnom vremenu bude zaboravila korona, a krene da se čita ovaj roman, kao potreba onih malih fusnota, boleština, pa će neko napiše epidemija korone od 2019. do 2000. Jer pratići ovu savremenu srpsku književnost u poslednje vreme, bilo je pokušaj da se piše o koroni. Ljudi prosto imaju taj impuls da napišu o koroni, o lockdownu i svemu ostalom. Ostalim, to nije bilo srećno, to su bile vrlo nesrećni tekstovi, pišemo o koroni. Ovo je između ostalog i jedna priča o koroni, koja je negde na obodu romana, ali će biti, ima smisla, mislim, to će neko da pomene nekad. A slušajući sad Uglješu kako govori o polisanu zapravo, ja sam slušati jako zanimljivo, kad vi slušate pisca koji govori o svojoj inspiraciji, s jedne strane govori kao pisac i inspiraciju klima, s druge strane zapravo govori kao dramaturg. Jer poznaje zapravo način funkcionisanja i dinamiku teksta. Dakle, Polifem je ovde lik koji ima taj jedan sloj humora. Jer ovo je jedna eskatološka priča. Priča o životu i smrti. Šta se dešava sa onima kojih nema i šta se dešava sa nama koji ostajemo i tugujemo za tim kojih nema. To je u okviru toga, to bi moglo da bude, recimo, neko bi to napisao smrtno ozbiljno i sa nekim bremenom refleksije itd. A onda se pojavi tu Polifem s vremena na vreme koji kao malo da relaksira celu tu stvar. Prosto je relaksira, odvede u neki drugi pravac ono sa puškom, mislim da ima, on je ono hoće da se igra, Polifem je duh, jel, koji hoće da se igra i sad njemu tu dosadno, onda mu junak daje pušku i sad im kažu, rekao sam mu da ne puca. Mislim, možda sad ovde nekog i dubije. A on je ko neki mali đavolak ili vragolak koji obleće tu oko svih tih njihovih smrti i rađanja, i životinskih smrti i rađanja, i ljudskih smrti i rađanja. I tu se stvara jedna kompleksna slika, zapravo kompleksna slika života, koji izlazi iz okvira tog jednog dvorišta, vojvođanskog dvorišta, koje mnogo čemu, recimo, mene podsjetilo na onu čehovljesku atmosferu. Ovde se pominje govor, pominje se tu i Čehov. Ima nečeg čehovljanskog ovde, ima neke, kako bih rekla, te atmosfere... Pa spomeni si i Faust. Tako je, ima tu neke atmosfere. Meni je jedna čitala roman, ja sam stvarno u jednom trenutku pomislila, Bože, pa kako da čitam stvarno nekog što je vrlo popularno pisao, nemam pojma, 19. veka, na primjer, sa svim tim teškim mislima, sa tom setom, sa tom potrebom da se razmišlja, a s druge strane opet ne, opet smo to mi. Mi ovde, danas i ovde, ima ovde taj junak Filip koji treba da obnovi kuću glavnog junaka. Ovde se dešava zapravo jedna dinamika između tri ravni. Između prošlosti, znači kroz taj Puškinov lik i kroz Polifema, između sadašnjosti, te korone, smrti strica i potrebe sobnjega kuće i budućnosti, koja se ne pominje direktno, ali se pominje kroz tu decu koja se rađaju. Ovde su i deca i junaci. I životinje i deca, da, ali ovdje imamo jedan sloj sa decom koja se pojavlja u romanu i koja se rađaju, koji su zapravo vesnici novog života. Oni zapravo su neki zalog za budućnost, oni imaju prodor u to neko buduće vreme. Tako da na sva tri nivoa vremenske, na sve te vremenske ravne se nekako priča simultano odvija, vi nijednog trenutka ne osjećate da nešto zastaje, vi zapravo imate potrebu da pratite dalje. Ta Uglješina nerv dramaturga se pokazala odmah na početku. Kad se pojavlja Sašenjka, on se pojavi, iz nebuka se pojavi, i onda mu glavni junak kaže, budi tu, tu si, postojiš,
ali ja ću ti pokazati pismo pesnika Žukovskog koje on poslao tvom ocu posle tvoje smrti, recimo. I sad taj junak, ali duh koji ne zna šta se desilo posle. I to je motivacija. To je motivacija koja vuče radnju napred i mi iščekujemo da čujemo šta je u tom pismu napisano, to odnosno se tek na kraju dešava. Ali jednostavno to postoji ta jedna, da, kaže, tako da nekako Uglješa vibrira na više planova, na više nivoa, i na jednom dramaturškom, i na jednom lirskom, i na tom jednom epskom. A sa svega 150 stranica, mislim, to. Ali pošto to pismo Žukovsko stvarno postoji, da, eto, da. I koga zanima, može, to je nekih 17 stranica, mislim, možda, zašto bi ja to pre, uopšte, ubacio to, pa nije to, mislim, nije rekao, ali dovoljno se zaintrigira, da, dovoljno se zaintrigira, a ima funkciju, ima narativnu funkciju romana. Pa meni je jedno bilo važno da kad Puškin pročita da jedni komentar koji će biti reći da pročitao sam i jedino nije u redu što nije pomenuo da sam i ja njega ranio. E, ta rečenica bila bitna jer... Ima jedna jako, da. Oni i u večnosti s pravom kakav je bio, mislim, samoopsednut i s pravom arogantan da se takav jedan detalj propusti pa majkom, pa nisam samo ja pogođen i kasnije od te rane umro. Da. Sam i ja ogranio, mislim, gde je detalj o tome. Ali ima još jedna zanimljiva stvar i to je na tom planu emotivnog, ili setnog, ili lirskog. Kaže Sašenka, ja nikad nisam leteo. Nikad nije leteo, naravno nije mogao da lete avionom. I onda mu glavni junak kaže i obeća, ti ćeš da letiš avionom. I na kraju se zaista to i desi, ali se tu sad desi i kroz jedan humorni efekt, da tako kažem, jer se pojavljuje čovek iz grada koji treba da zapravo odvede Sašenku u svoj avion i da ga ukrcu u avion i da ovaj poleti. On je naravno nevidljiv, Dragan, kako se zove, tako mislim, junak, koji... Taj plan je propao, pa je drugi čovjek. Dobro, nije da drugi preuzeo na sebe, da odvede, da odvede Sašenku, sad oni Sašenku ne vide, naravno, ali mu je glavni onak rekao da ti voziš zapravo nekoga. I to je taj, hoću kažem, to je taj jedan moment relaksacije u cijeloj toj priči, koji je ne komičan, nego humoran. Mislim, to je pomalo humora, pomalo jedne vickaste dosetke, dobra pesnička slika, između ostalog što da ne, i mislim, tako da tu postoji jedan zaokružen priča od pojave Sašenke, od namere glavnog junaka da renovira kuću strice do kraja, jel, kada se sve nekako kockice slože, a čitalac se sve vreme drži pažnju. Drži pažnju i on traži da vidi rasplet te neke... Mislim, nema događaja, a zapravo je ispisan jedan veliki događaj. Eto, to je to. Jedan veliki događaj, mislim, i ova knjiga koja daje jedan događaj. Ja negde sumnjam da mlađe generacije ne znaju zapravo uopšte teritorije Banata. Banat je nekada davno, znači možda pred 20 godina, bio mnogo veći nego što je sada... Geografski, da. Da, geografski. Uvijek u stvari uvijek isti. Da. E sad, u tom Banatu mi kroz ovu knjigu saznajemo da su tamo mnoge napuštene stare kuće, stare po 130 i više godina, u kojima neki su prazni, a u nekima žive ljudi. E sad, kako renovirati te kuće, kako spasiti od totalne propasti te kuće, tako mi saznajemo i ovde i Marija je ispomenula da je to Filip, odnosno Fičko, jedan čovek koji je zapravo spasao junakovu kuću. Pa bih ja volala sada da mi čujemo kako je to izgledalo sa tim Filipom i glava se zove Terijer na lancu, zec u kavezu, evo, od tri majstora. Gde se završio? Od tri majstora. Do opis, jel? Da. Aha, dobro. Tri majstora bila na viđenje, nijedan nema hrabrosti da se prihvati posao. U stvari, veliki trud, a malo para. Jedan predložio da se sve pokrije gips pločom i gotovo. Da se ogradimo od miševa i buba i teramo dalje. Neće moći.
već sam nadu izgubio kad je mala dečijom rukom ispisana ceduljica na zidu iza mesne zajednice ipak probudila znatiželju u meni. Pisao je, radim sve i broj telefona. U podne sam bio na ulazu u Bistricu, selo nadomak grada. Pomislih mora da je Slovak jer je selo mahom njima naseljeno još pre 200 godina. Veseo, 30-godišnjak, cukao je na dogovorenom mestu. Reč da se zove Filip i da je Makedonac. Uzričica mu je druže. Dok sam vozio obilaznicom ka gradnulici, čulo se samo druže, sve može. Vidjet će mu druže, a polako. Obišao kuću, nahvalio stanje. Kaže, on živi u 130 godina staroj kući. I nju je on doterao. Dogovor pao. Sve sobe, Kong i kuhinju obiće, staviti lepak i mrežicu, izravnati i okrečiti. Krećemo čim obavim godišnji pomen. Ali on je u Bistrici. Nema problema, ja ću te voziti odande i tamo kad završiš svaki dan. Tako ćemo i u drvare i u farbare. Odvezem ga nazad, da vidim kako je on sredio. Veliko dvorište. Bašta s voćkama, prilično. Gusaka, pataka, prasica, ćurića, terijer na lancu, zec u kavezu, jedan beli mačo, svega. Iz kući izlate devojčica i dečak, ona starija, ali oboje osnovci. Đorđo, odi ovamo, odvikne klinja, ali mačo se spasao u naručju starije sestre, za koju sam siguran da je rukom pisala onaj oglas na zidu. Ona je, priznaje, zelenim flomasterom. Da uđem, da vidim. U staroj slovačkoj kući od naboja, izduženo je tako da se prostorije nižu od ulice pa po dubini ka bašti, sve je prepravljeno, izdubljeno, pregrađeno. Od poslednje prostorije koja je bila ostava, napravio je još jednu sobu. Toplo je, loži tučanu peć. Kafu ne pije. Sedimo dok njegova žena Bogdanka traži kakav bilo čaj. Našli se i rešili da ne čekaju pomoć. Kupio starudiju da se odvoje od roditelja i popravio, izdubio, stalno joj nešto dodaje i oduzima, sve svojim rukama. Pa kako si iz Makedonije? Iz Rosovana. Roditelji došli još dok se samo Panu i Susan gajio dole. Dobro, Fićko, kad damo stricu godišnji pomen, kreće. Dogovorili okvirnu cenu rada, ja zapisao troškove materijala i razišli se. Sašenku i oca Polifema našao sam na tavanu i obavestio ih da će radovi uskoro početi. Gigant se obradovao misleći da ću konačno sesti da pišem. Vidi, Sašenka, ne mogu sad. Dobro, neke beleške možemo i sad, ali drugi semestar krenuo, majstoru će biti potrebna pomoć, ne mogu ništa više od toga. Iza oca Polifema na staroj kaci nekakva kožna torbica iz koje vire papiri. Da vidim. Našao tenjak posmrtnih govora koje je stric Koljka pisao na molbe prijatelja. Gde si to našao? Daj da bacim. Ako mi je nečeg dosta, onda su to posmrtni govori. I to sam od njega nasledio. Prvo je on upao u tu klopku, posle i ja. Nismo odbili prvi put, posle je bilo pisao. I ne samo pisati, već i čitati nad rakom pred bližom i daljom rodbinom pokojnika. Polifeme, jel znaš šta to znači? A i na strica Koljku sam se naljutio što ih je čuvao. Ne čuvao se. Posle svake sahrane kaže, neću više. I svaki put kad pronađeš neki zaturen među papirima, isto kažeš, neću više. I svaki put kad kažeš, neću više, neko umre i zove te da dođeš i da se dogovarate da pišeš. Samo sam ih gužbao i odmah pravo u džak sa džutom. Eto, to je to. Ovde u ovoj knjizi Marija je jako lepo naglasila, znači da mi imamo ovde i humor koji je specifičan. Znači, to nije crni humor, ja ne bih tako okarakterisala. To je humor znači, koji provejava jako suptilno, jako gotovo nevidljivo i on jeste, znači, on uočljiv na prvu loptu.
Dani, imaš još nešto da kažeš? Ne, mislim da to je u ovom delu što je sad više pročito, mislim da je moglo to da se nasluti kada se pominju... Na samom kraju. Da, na samom kraju. Ali eto, to je humor zapravo funkcija života. Prosto ovde kažem, imamo priču života i smrti, počinje se od smrti zapravo te žalosti, ali se zapravo završava nekom radošću. Zato kažem, traje cela radni roman tokom 9 meseci i tih 9 meseci, to je jedan ciklus, imamo jedan period od početka od tuge, od žalosti, da bi se na kraju završilo tim junakovim otrežnjenjem, negde suočavanjem sa smrću strica, pokušaj i početak gradnje kuće, zapravo početak izgradnje novog života. Tako da, tako sam ja to razumela, dakle da imamo jedan ciklus, jedan krug koji se zatvara, ali zapravo u slavu života. To je tako da... Hvala Marija, u odnosu na prethodne Uglješine knjige, ja moram da istaknem da ovde zaista lingvistički, ova knjiga zaista odudara jako puno od prethodne. I to ne samo zbog onoga što je po meni potpuno dolično, normalno, lepo, fino i potrebno, a odnosi se na leksiku te regije Vojvodine, odnosno Banata, nego i na leksiku koja negde nama nas uvodi u istoriju ne samo srpskog jezika, već mnogih južnoslovanskih jezika, ali po najviše slavena srpskog, odnosno crtonoslovanskog. Tako da je to leksika koja je jako, kako bih rekla, možda da posluži kao dobar primer studentima koji treba da uče razvoj jezika na filološkom fakultetu. Nije bila namera, sigurno da, ali mislim da ta jezik i ta leksička ekstravagancija, možda to da kaže, neku funkciju priče. U funkciji priče, jer vi uvodite Sašinku koji dolazi iz nekog tamo 19. veka, govorite o toj nekoj prošlosti i postoje ti arhaizmi koji su jako zvučni i oni zapravo na pravi način ispunjavaju funkciju onoga što je zapravo pisac i hteo, da spoji više tih vremenskih ravni kad govorimo o toj prošlosti i o tom nekom, daje neku patinu celoj priči. Onda kada se povlači iz aktuelne realnosti, odlazi u taj zabran tog nekog prošlog, a to prati ta leksika, arhaična leksika koja daje ton celom tomu. To je nekako kao, znate, kad gledate film, pa ono sepi, neki delovi su tako, to je ta sepija u ovoj priči, kroz taj jezik. I to je takođe jedan doprinos toj višeslojnosti zapravo i tom višeglasu, što isto tako je velika prednost kad u romanu imate, kada govore svi naravno iz jedne perspektive i jednu načinu. Svaki junak ima svoj jezik. Tako je, da. Mislim, svaki čovjek na ovom svetu ima svoj jezik. Mislim, ljude koje znamo, pamtim između ostalog po tome kako govore, koje reči koriste, to je jako važno sredstvo raspoznavanja, tako da mi je, za Polifema mi je bilo važno da on, da on zaista preteruje u početku sa tim crkveno-slovenskim, jer to obeleži njegovog, ipak sam ja bio dužan da taj jezik znam, ali posle se on opušta, shvatajući da ne mogu sve te njegove kovanice u crkveno-slovenskom ni da razumeju ove oko njega, tako da on polako prelazi na... Ali kad je uzbuđen, onda voli da koristi. Da, to su funkcije karaktera, da. Mislim, to je tako, želeo sam da to budem, u svakom slučaju, relaksirano. Ne da je Bože da sad ja moram da pričam šta mislim o Vukovoj reformi i našem jeziku, ovom i onome. Mislim, u svakom slučaju mi jesmo dobili ovo što nam je Vuk dao, ali žao smo nešto smo izgubili i ono što dobijamo pre toga. Ne, treba da postoji neki balans i da se radujemo da
da se malo, kako i ne razumemo, da se potrudimo da, da smo, da možemo pričati na više načina, da, da hoću da kažem da, eto, taj crkven slovenski, on je prepun grčkog, latinskog, slovenskih reči, raznih, u stvari, svečanstvo u nekom svetu pre ovih granica, pre ovih država, pre, pre ovih administrativnih, tip, političkih i raznih drugih podela. Evo, je li to... Interesantno, recimo za pojedine lokalizme nema objašnjenja. Sada oni koji ne znaju šta, koja reč znači, ne znam da li može biti problem. Za mene nije bio problem. Ali recimo za jedan primer, više stavio u zagradici, šta znači dunja? Dunja ili dugunja nije to samo voće, voćka, je li tako, nego je i upotrebni predmet, prekrivač, pogotovo pravnije, koji služi da zagreje, znači... Ovo ljudi nije to, ja mislim, da. Dobro, ali to, kažemo, ni Vojvodina je srpski, turski, nemački, mađarski... I rumunski i šta je za sva. Kako? Ako možemo sad ređimo dok... Pa kao je uvek u ono doba kad nešto dođe kao izu, astral kažu i Mađari i Srbi, a turska reč, mislim. Mislim, kad neko nešto donese, da li iz rata, da li je oteo, da li je kupio, onda i ta to je lepa stvar, onda svi nastaju da nauče kako se ta stvar zove. Pa to je to, ove spoje, ove zapravo knjige i na tom leksičkom planu i na događajnom planu, kaže, da se tu mnogo toga dešava, a i na tom jednom emotivnom. Ja sam ovu knjigu čitala kao u ključu one formule 3E, tako sam ja to nazvala, Eros, Etos i Emocija. Jer ova knjiga zapravo ima taj Eros. Znači tu jednu polivalentnost, nešto što komunicira sa čitaocima, bez Erosa zapravo vi nemate dobru literaturu, ne postoji dobra literatura. A emocija, nekako emocija izbija, ja mislim, skoro svake stranice ovde. Ona je ponekad seta, ponekad poziva na promišljanje, ponekad ima malo nostalgije, pa iz te nostalgije pređe u sadašnje ostro. Tako. Znači, neprekidno se poigrava sa emocijom onoga ko čita i to je onako, mislim, čak možda i vrednije od ovaj, bilo čega drugog. Ona nadovezala lingvistički da, apropo emocija, da ovde svaka životinja ima svoje osobeno ime, pa tako, recimo, je glavni junak ove knjige mačku od Lola prekrstio u Lolika, što moram priznati, ovaj, ipak daje neki kontekst zvukovni, jel da, ka mađarskom jeziku. Dobro, da. Jer je mađarski jezik, uvijek što malo prospitne. Da, svega tu ima, ali interesantno je ovo, meni drago kad, pošto, ja ne znam, u mojoj neposrednoj sredini, ja već dugo pišem i ljudi znaju da od toga ne živim, nisu toliko naivni, da bi živio od pisanja, nego da radim nešto u Novom Sadu, da živim u Zrenjinu, a radim u Novom Sadu, ko što je u Novom Sadu, isto kao ti ovdje radi, a te ti živiš, ja. Tako da, ja stalo uspešno sam te tragove zamaskirao. Ali kad u neposrednoj okolini, interesantno mi je što ovdje nemam ta pitanja, kad neko ko zna privatno porodicu moja i te okolnosti, onda ja se pokažem. Vidiš, ja sam tu, ja sam tu ženu isto znao, pa smo pričali, sećam se i ja sam s njom družio, a pričat će nekom liku koji se stavi u knjigu i sad misleći da je to sve de facto pisao. Ali to je autofikcija, evo prvi primjer autofikcije. Znači postoji, realno je, stvarno je tako, ali kada prebacite između korica i korica, onda to nije. Mislim, onda to je jedna vrsta fikcionalizacije, to je neki prenos, to je to. Pa jeste. Kada napisao si jeste jednu apatnu autofikciju, moram da kažem. Dobro, postoje, te deci se tako zovu, postoji u susednom dvorištu i Pavle, i Sofija, i Petra, ali ja sam deci dao, ja sam roditeljima dao knjigu i rekao sam, nema se deci dao, sad ne porastao, čitaju tu knjigu. A sad oni onako malo, poslednje vreme nešto nikako da se sretnu, da pričam, bojim se da nisu, ja mi on se toliko odlepio da što takvu knjigu napisa, mislim, ne znam ono, kako tako to se,
Tako da, ja od, što tiče moguće štete autofikcije, ja ih sve priuđujem na sebe, ja u svom okruženju, pa ni ovde, niti ja tražim neko... Nema ništa, ja samo kažem da mi neko, da neko ne misli se nešto, neko nešto ne, to su sve liko, to su sve knjiženi junaci. To su sve knjiženi junaci, dakle. Ličnost ali, života postaje zapravo knjiženi lik. Da. O tome se radi. Ma ono što je sjajno je što mi pored sve za žive i bližnje treba da imamo ljubav i da budemo ono što smo rođenjem za njih, a ne ovaj, da od njih tražimo da nas poštuju kao, ne znam, pisce ili nekoga koja je večeras u parku, da ima knjižno večer, nego smo mi smo za njih to što jesmo, muževi, braće, ne znam, sinovi i tako dalje. I sam time ova knjiga za svog idealnog čitaoca traži u nekome stvarno daleko, mislim, koji nema ništa, ono, da. Ni sa mestom, ni sa Puškinom, ni sa Banatom, ni sa ovim, nego, tako je to, nekog, kad se ovaj famozni, nije mi ideja da uopšte ovaj, prezirem te političke kontekste, ali kad su se sasvim skromni darovi između ostalog preveli na ukrajinski jezik, i kad je sve to krenulo, a pominjem to investicije u okolnosti imenu i porodu što smo imali veze sa tim krajevima, ovaj, stric Koljka naročito. Meni je prva zamisao bila, znate šta nije, kao ok, rat u Ukrajini, sad ne ispade da se ja sad neki po bolesni ego manijak, ali prvo što mi je palo na pamet je da od koliko god se primjera kada je prevedeno da objavljeno tamo u Kijevu, negde u nekom možda napustenoj kući leži doma na podu moje knjige. To mi je, tu se moj ovaj, odnos prema tome gradio, a ne da je Bože za navijenje na bilo koju od tih strana koje uživaju ovaj, u tim svinjarijama koji kao što je rad. Sjajno, dobro smo pozitivili, recimo ja nisam znala za jednu ukrajinsku reku koja sam je tražila na mapi, koja se pominje u jednom poglavlju kao reka jako lepog zvučnog imena Leticija, koja je prosto važna za jednu epizodu iz života junakovog strica. Da li možda ima neko nešto da pita Uglješu Šetica, s obzirom da je ispisao kratak, vredan pažnje roman Koljko i Sašinka i s obzirom da je prvi put ovde na ovom mestu? Ako nismo iscrpili, znači su. Dobro, ako ne, ja bih se onda svima zahvalila i oslobodila bih Uglješu daljeg čitanja, jer smatram da svako treba da pribavi primerak knjige za sebe i da čita u miru, tišini, s poštovanjem i uživanjem ovu knjigu. Hvala ženom što ste došli u Parobrod i dobru noć vam želim. Hvala.